Zdrav, dragice i dragići moji, i dobrodošli kod mene. Kao što ste videli po naslovu, danas ćemo da farbamo jaja na jedan starinski način koji se, što je meni jako drago, i danas praktikuje. I sad se pitate vi, mi ćemo da farbamo jaja, a šta ja radim ovde, jel da, napolju? Pa ja se sećam vremena kad je, recimo, kad su naše mame nas poslale sa nekim korpicama, kesama, bilo čime, da idemo u park ili negde na livadu, gde ima dosta trave, razne trave, i da idemo da biramo, da beremo travu. To je za one uzorke koje će biti na jajima. Mi smo se tada tako takmičili ko će da nađe lepšu. Najlepše su bile deteline, to je kao bilo nešto cenjeno. I sećam se da nam je to baš bio događaj. Jedva smo čekali da idemo, znači, na veliki petak idemo da tražimo trave za jaja. Šta sad mi ovde imamo? Imamo naravno razne trave. Imamo recimo ovu od maslačka. To će tako biti lepo krecavo. Imamo deteline, ne mogu da nađem, ali to je bio doživlje, znači ići tražiti neke čudne oblike, modele, i onda odneti mami, onda mama bira, i ovaj je lepši, ovaj nije lepši, ima puno maslačaka, da li ovde imamo nešto, evo imamo na primjer ovo, to će biti što god lipo. Sad uporno tražim deteline, to mi je ostalo iz detinjstva. I tako onda krenete, stavimo ovde i tražite. Znate nešto, razmišljam, mi često zaboravljamo jednu stvar. Nama je sad nešto najbitnije da imamo neka lepa fancy jaja, dekupaž, ovo, ono, pa se sve takmičimo, a mi zaboravljamo na radost, na dečiju radost. I koliko je bitno, na primjer, da smo svi uključeni u to. Ta jaja koju ćemo farbati u luku, nije to ništa posebno specijalno, ali je bilo bitno, znači, tu našu radost dečiju, dok smo tražili trave, dok smo pomagali mami, to ne možete, mislim, čitave godine vi čekate taj dan da berete travu, mislim, koje apsurd i koliko treba malo da bi čovek bio srećen, jel da, mislim, na decu, jel te. I to je bilo jedno lepo vreme druženja. I ne samo druženja, nego ste i napolje. Znači, ako imate prilike, pošaljite decu napolje, nek vam uberu trave, doneće vam punu kesu trave, ne znam šta ćete s njim bacite, ali deca zajedno imaju neku vrstu kompeticije, oni se takmiče, gledaju, u prirodi su, na svežem vazduhu, i to ih čini sretnim i zdravim. Idemo sad unutra da spremimo lukovi. I evo nas sad unutra, travica je tu, jaja su tu. E sad, za ovu priliku, pošto ja imam uvek ona domaća jaja, ona brauna, skasta, u stvari nekih raznih boja ima, za ovu priliku sam htjela baš da probam bela jaja. Na belim jajama se bude lepše, ali aj dobro, pošto nemamo bela jaja na salašu, onda se snađemo, ali rekao, ajde sad za ovaj put, pošto ću malo jaja da farbam, jer danas u stvari nije petak i ja ih farbam pre, čisto zbog vas ste se tražili. Rekao, ajde ofarbamo jedno 10 komada da vidimo kako će izgledati beli jaja. Ono što nam treba je samo ova ljuskica od luka. E sad, vidim na pijacama se prodaju i treba da se prodaju kad niste pametni da sami sebi ostavite u kesicu luka. Ja imam ovako jednu kanticu i tu držim luk onako da mi bude pri ruci i tu uvek otpadnu te ljuske i otpadnu okolo i to se skupi. Ja sam sad ovde malo više nakupila, ali toga uvek imate, otpadni materijal vam je, nemoj šta ćete kupovati. Ako je lenj, ne kupi, jel tako? Sad to ubacimo u šerpu. Što više ovih ljusaka, to će vam biti boja intenzivnija. Ništa se ne brinete, ovo sad našušureno ovako,
nalićemo vode toliko da mogu jaja da plivaju. Ja ću to već sad da stavim da se skuva, da izlači tu boju. A za to vrijeme ćemo mi da radimo, da motamo jaja. Ako nećete da se stresirate i da žurite, napravite jaja, napakujte, posle lipo ugrejte ovo i ja sad eto tako. Kako ćemo pakovati jaja? Šta nam trebaju nam makaze, treba nam kunca, još bolje ako imate vunice ili neki tanji kanap, i trebaju nam čarape. Jao ljudi, znači, ne možeš naći čarape u današnje vrijeme, sve slabije nose žene čarape, ovdje. Mislim, ne možeš naći kod mene. Ja nešto sam tu proredila zdravo. Ove su korištene 50 puta, šalim se, na ove su. Čarape, ja sam našla ove modele, ne znam ni otkud mi, ali one redovne, i onda ćete iseći tako da možete da zapakujete jaje. Sad ću vam ja približiti da vidite bolje. Evo ako uzmemo prvo jednu čarapu, ja setim da smo se mi uvijek otimali za ovaj kraj čarape ili ti početak i odsjećamo, zato u njega lako jaje upadne, jel da? E sad, ova moja kupovna jaja imaju ovo ispisano na njima, što mi se ne sviđa, pa ću to gledati da to bude tamo gde je čvor, a sa ove strane ovde ćemo da stavimo, recimo, evo ovako, jednu travicu. Vidite kako ide, ovo je lice, ovo je pozadi, pa lice mi je stavimo zato što ona već tako prirodno naliže na jaje. I sad je tu tehnika držati ovu grančicu, a sa ovom čarapicom pritisnuti i samo prebaciti ovamo. E sad, ako ste ostavili dovoljno mesta, neće vam trebati konac, nego ćete moći, ako sam pazite da ne razvijete jaje, da uvrnete i da zaližite čvorić. Što je bolja varijanta od kanapa, ali ako nemate dovoljno čarapa, onda ćete morati da štedite, jel te? I sad, čvorić, evo ga, kako će biti, ne znam. Ja ću ovo odseći ovdje da mi ne landara po širpi i idemo tako redom. Ja sad imam ovaj deo, kad imamo samo ovu čarapu, samo ovaj ravan deo, ja ću to ovako preseći. Šta ćemo sad da nađemo? Evo imamo detelinu, malo mi je juvenula. Možemo i dve staviti, ovako jednu detelinu ovde. I šta ćemo od lipi trava? Ovo neka što se lipi za prste, za sve živo se lipi. Nju ćemo ovako. I imamo neki cvetić ovde. To je, mislim, da je kopriva. Mićemo ovako i sad stavimo ovu krpicu, prevrnemo, sad vučemo sa svakog ćoška da nam se to sve lipo. Neko će da vam se smakne ova trava, što je sasvim normalno, ništa se ne skirajte, sve će to lipo zabrljaviti. Znači, povlačimo te ćoškove, ili ako vam je lakše uzmete kanap ili vunicu i lijepo onda zavežete. Ja ću sad ovako da se patim, što bi moglo jednostavno kad može komplikovano, je li tako? Sad mi se baš jako smaknulo. Ništa, otvorimo pa vratimo. Ništa, to nije. Budi tu. Ništa, to nije problem. Evo ga. Ona je jako mekana, detelina, pa je povuče čarap. Evo ga. I zavežemo, da vidim kako mi izgleda, nije baš nešto, vidit će mi se i slova, možda će nestati u luku. Evo ga, odsečam i tako redom.
A kao što vidite, baš je dobilo boju, onako, dobro, možda sam malo i preterala sa ovim, ali dobro, o tom potom. Ja ću tu dodat malo soli. I dodat ću malo sirćeta, jer kažu da boja bolje stoji na jajima koji ima malo sirćeta. I sad to promiješamo. I da bi olakšali sebi, možete da koristite recimo ovako jednu cetku. Ako imate, ako nemate, nije problem. Ali to samo da olakšate. Poslije ćete ih lakše izvaditi, a i ovako ih lakše spuštate. I ne zalepi se ona ljuska, mada sve jedno ima ta čarapica okolo, sve jedno nju moramo spuštati. I evo ih. I sada ih kuvamo, ova jaja što se kuvaju za Uskrs, ona se malo duže kuvaju, od 8 do 10 minuta. Jer ona stoje malo duže, nije to sad da ćete vi sad skuvati pa pojesti odmah da možda bude i rovito, nego to stoji ipak dan dva. Šta je bitno? Bitno je da ova voda u kojoj se jaja kuvaju, da vam ne vri jako, da vam se ne izlupaju jaja, nego polako onako plup, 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 tek da baci ključ i lagano, evo ja ću staviti sada, pa šta ja znam, jedno 9 minuta. Ja obično tako kuvam sebi isto jaje, da se jako polako kuva. Evo sad je prošlo vrijeme moje i sad ćete vidjeti odmah šta vam je prednost ove korpice ako imate. Ako nemate, onda vadite jedno po jedno jaje, nije problem. I što možete ovako odmah da ih izvadite i da stavite ovo. I sad odmah na hlađenje. I evo, sad bi trebalo već da su se ohladila, da se dobro ohlade. I sad možemo da ih raspakujemo. Kako ih raspakujemo? Samo ovo gore, što vam je čvorić. To samo odsečemo. I sad moramo, pa Charlie, nije to za tebe. I sad moramo da ih raspakujemo polako, sad ću vam pokazati izbliza. Ga. Znači, ocekli smo ovaj čvorić i sad skinemo čarapicu i skinemo travčice i evo naše jaje i detelinu da skinemo. Koliko se vidi, vidjet će se. I tako ridom. Evo ga, još jedan primjer. Znači, ovaj čvorić, se vidi čvorić, odsečemo. Charlie, nije to za tebe. I skinemo jednostavno ovo što smo upakovali. I tako redom. Ja to još volim sve ove da posečem odmah i onda samo polako raspakujem. A svako će naći svoje. I dajte lipo deci, nek se igraju, nek odmotavaju, posecite im ove čvoriće pa nek oni razmotavaju. I evo sad kad smo došli gotovi, sam mogu da vam pokažem kako izgledaju izbliza, nadam se da će se vidjeti dobro. Najbolji su ovi što je puna trava, ovi što je ovako malo krecava i to se hoće da se raštrče. Imamo i ovdje neke modele, ova je lijepa ispala, svi su lijepi na svoj način. Šta sad? Sad moramo da ih osušimo, krpu i ubrišemo, dobro. I onda treba uzeti malo masti, ko nema masti može putera, može i ulje, samo hoće ulje da užegne. I malo ih ovako da se sijaju, da dobiju sjaj. Gde nam je onaj lipi? Evo ga lipi. Obrišemo vodicu i malčice samo namastimo, nemojte da bude jako, ako preterate, onda malo skinite, vidite kao ja što sam preterala. Evo ga. Što god lipo. I evo, naša jajca gotova. Što god lipa. Znači, što više lukovine, sve će tamnija, brunkastija biti. Što god. I eto, dragice moje, dragići moji, kao što ste vidjeli, to uopšte nije teško.
I lepo je, lepi to praznik, bitno da se družimo, da se radujemo, da pustimo deci na bolju i eto, da ih obradujemo na neki sasvim neobičan način. Mislim, neobičan za današnje dane kad se mere neke druge vrednosti, kad ove obične stvari i jednostavne stvari su zaboravljene. Toliko od mene za sad. Zdravo, bez hemije, bez veštačkih boja, možda bude isto lepo. Toliko od mene za sad, pa se vidimo sledeći put. Ćao, ćao! I za sve one koje me gledaju na TV vlogu, posjetite moj YouTube kanal Alapača sa CH, tamo možete vidjeti razne filmiće koje sam do sada napravila sa raznim temama od kuvanja do života na salašu. Na YouTube-u možete da me zapratite ako vam se neki video svideo, da ga lajkujete ili da ga podelite recimo na Facebooku ili nekim drugim socijalnim medijima sa drugim ljudima.